Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta U mami Šegrt. Danas sam imao zadovoljstvo da razgovaram sa doktorom Aleksandrom Misojčićem, psihijatrom i porodičnim sistemskim psihoterapeutom, sa kojim sam razgovarao o nekim gastro temama, iznenađujuće za njega, ali sasvim logično za podcast U mami Šegrt. Razgovarali smo o nekakvoj emocionalnoj gladi, o prejedanjima kojima smo nekad skloni u zavisnosti od naših emotivnih stanja. Razgovarali smo o promeni čovekovog odnosa prema hrani od nagonske potrebe do hedonizma. Razgovarali smo o različitim poremećajima u ishrani, o odnosima, o pritisku savremenog društva i tog imperativu zdravog života i nekog savršenog fizičkog izgleda, pritiscima kojima smo svi izloženi i kako to utiče na naše psihičko zdravlje i stanje, i nadam se da ćete uživati u ovom razgovoru kao što sam i ja. Ono što želim da naglasim, da od danas imamo novog partnera, to je Mio Ristorante i Cafe, jedan fenomenalan restoran koji se nalazi na Vračaru u Rankeovoj ulici broj 1. I negde njihov, ono što njih predstavlja možda na najbolji način, između ostalog što je u njihovoj ponudi, jesu upravo njihove fenomenalne pice i burgeri kojima možete uživati u njihovom restoranu. Mi imamo sreću da ovde danas su nam doneli za ekipu jednu genijalnu picu koja je od španskog čoriza, italijanske gorgonzole i nane. I pre neki dan sam imao priliku da je probam, potpuno je fenomenalno. U svakom slučaju, ono što sam se dogovorio sa njima jeste da oni budu domaćini jednog druženja, meet-upa, to se sad popularno zove meet-up, to je u stvari jedno druženje i sastanak, okupljanje istomišljenika i zajednice onih ljudi koji prate podcast U mami Šegrt, koje ćemo organizovati kod njih u restoranu prvog petka u mesecu, svakog meseca, prvog petka u mesecu od 5 sati popodne, od 5 do 8, i tamo ćemo imati priliku da budemo svi zajedno, i ekipa iz produkcije ovog podcasta, podcast.rs, i ja, i svi oni koji vole da prate ovaj podcast, da razgovaramo o gastronomiji, da se smejemo, družimo i uživamo u specijalitetima Mio restorana. Ono što su nam oni poklonili za tu priliku jeste 15% popusta na kompletne račune za ekipu koja se okupi tim povodom, tako da radujem se da vas vidim sve tamo prvog petka u narednom mesecu. Želim da se zahvalim našem partneru Volver. Volver je vinska i gastroprodavnica u Mileševskoj broj 3, i za sve one koji žele da nabave nekako divno vino koje su stručnjaci odabrali, kao što je ovaj Kim Crawford Sauvignon sa Novog Zelanda, u kojem smo danas uživali Saša i ja, preporučujem da odu ili u samu prodavnicu ili da odu na sajt volver.rs, gde mogu da iskoriste naš promo kod sa 15% popusta za svoje prve tri kupovine. Promo kod je U mami Šegrt. Hvala Volveru na podršci sve ovo vreme. Vi ste razlog kako je i ovaj podcast zaživeo i počeo da redovno proizvodi sadržaj. Hvala od srca na tome. Hvala svima koji nas podržavaju kroz platforme za podršku kreatorima. Ukoliko želite nas podržiti na taj način, linkovi su u opisu epizode. Subscribeujte se, uradite one tamo klikove neophodne, subscribe, follow, malo zvonce i sve ostalo što je potrebno da redovno pratite ove epizode i uživajte u ovoj epizodi. Prijatno. Dobrodošao u novu epizodu U mami Šegrt podcasta. Drago mi je te vidim i mnogo ti hvala na vremenu koje si odvojio. Znam da znam da jesi i stvarno sam zahvalan. To onako može se kaže i onako pro forme kao hvala na vremenu i kao dobrodošli, doviđenja, ali znam da jesi odvojio od tog svog privatnog vremena. Ovo je bila prva u stvari epizoda koju smo snimali
imali smo termin za vikend, a ovaj, ako ti kad god kažeš možemo nešto da se organizujemo, to je obično kao eto, vikend je opcija, onda sam tu, kao tu ću da ga... Hvala da ga tebi, jesmo na ti? Na ti smo. Hvala tebi na pozivu, mi smo stari prijatelji, vrlo rado. Super, drago mi. Ovako, u prošloj čak epizodi Tamara Ognjević, koja je gastroheritolog, je rekla jednu rečenicu koja me onako zamislila, ona je rekla istorija hrane je istorija gladi, više nego istorija hrane. I onda sam pomislio da li je moderna neka istorija hrane u stvari istorija krivice. I tu si mi nekako ti pao na pamet. Čim kao... je krivica, tu sam ja. Da. Mora neko da bude, mora neko da bude kriv. Ali da, znaš, ima toliko tih nekih tema od nekog pritiska društveno, kako treba da izgledamo, od emocionalne gladi kad se zatrpavamo hranom, pa onda osjećamo krivicu i tako dalje. Gomila tih nekih stvari koje jesu vezane za hranu, čini mi se da završavaju u krivici. I onda mi se to nekako povezalo, eto. I to je neka vrsta novih čovekovih problema prema hrani. Pre glavni problem bio nabaviti hranu. Sad, kada ipak, hvala Bogu, imamo dovoljno, javljaju se sasvim neki drugi problemi u odnosu prema njoj. Tako da se nadam da ćemo na neke od njih uspeti da odgovorimo. Eto, to nam je možda, to nam je negde tema i okvir za početak. Kako se menjao taj odnos čoveka prema hrani kroz... Onaj primarni, iskonski čovekov odnos prema hrani je zapravo nagon. Dakle, šta je nagon? Nagon je želja da se čovek ponaša na određeni način da bi zadovoljio neku svoju potrebu. I odnos prema hrani je zapravo odnos prema ovoj grupi vitalnih nagona. To je nagon za samoodržanjem i nagon za produženjem vrste. U okviru tih nagona za samoodržanjem je nagon za životom i nagon za ishranom. Tako da vidimo da je bukvalno na samom početku bila neosvešćena čovekova potreba da traga za hranom, međutim, on vremenom menja odnos prema hrani i na neki način ga modifikuje. Iako mi i dan danas imamo, dakle, u osnovi potrebu da spremamo hranu, potrebu da konzumiramo hranu i u krajnjoj liniji da sakupljamo hranu. Vidiš sad, kad je bila ova ratna kriza, kako su ljudi odmah krenuli da kupuju brašno. To je deo našeg nagona i nagonskog odnosa prema hrani. I u mnogim kriznim situacijama čovek voli da ima oko sebe sve što mu je potrebno i sve u frižideru i tako dalje. Znači nije jedinstven za nas kao sad, kao naciju, to je... Mislim da je to univerzalna ljudska osobenost. I dalje se, na primjer, smatra da je nagon za vodom najjači mogući nagon koji čovek može da ima. I ta snaga se pre svega meri prema tome koliko može da odloži neki nagon. Mi nagon za vodom možemo da odložimo najviše par sati. Svi drugi nagoni mogu da pričekaju, nagon za vodom ne. Aha. Tako da, sad, šta je čovek uradio? Sad mi imamo taj jedan zanimljiv odnos sa prirodom gde mi probamo malo da prevarimo prirodu i mi zapravo nagonske potrebe okrećemo u funkciju našeg zadovoljstva. I mi već dugo, kao ljudi, vekovima, ne skupljamo hranu iz neminovnosti, nego skupljamo onu hranu i pripremamo je na onaj način i skladištimo je da je imamo kraj sebe kao neophodnost koja nam se zapravo dopada i koja je nama draga. E sad, kad mi krenemo nagone da transformišemo od prirode neminovnosti u funkciju našeg zadovoljstva, to je sad pitanje gde će se sve to završiti. I u krajnjoj liniji tako i sa drugim nagonima. Mi već dugo seksualni nagon nemamo da bi produžili vrstu, nego da bi pružili sebi neki vid zadovoljstva. Da, i u krajnjoj liniji sad razmišljam, u poslednje vreme se hedonizam kao u stvari kruna upravo te priče slavi sam po sebi. Jeste. Taj odnos prema u stvari uživanju u takvim stvarima koje su nekad bile nagonske u stvari. E sad, i tu nismo svi isti. Sad, moj hedonizam i tvoj hedonizam su dva različita hedonizma. Ako pogledamo ljude oko sebe, ipak ćemo primetiti da hedonizam kroz hranu je karakteristični za neke ljude. Sad je pitanje zašto se tu negde razlikujemo. Ima nekih zanimljivih teorija, da sad ne širimo puno, koje zapravo govore da ta
naglašena potreba za hranom jeste jedna vrsta fiksacije za rani stepen razvoja koji se zove oralni stadijum razvoja. Dakle, to su prvi meseci života kada dete jedino komunicira sa majkom tražeći hranu i kada kroz plač traži da se zasiti nagon za ishranom. Iako na neki način u toj fazi razvoja, u tim prvim mesecima, kod tog čoveka, kod tog zapravo deteta, dobijemo ili previše lagodnu i prijatnu atmosferu, ili na neki način uskraćujuću i frustrirajuću, po klasičnoj psihoanalitičkoj teoriji, tada može doći do fiksacije na tom stupnju razvoja. Zašto to sad spominjem? Zato što ako se desi ta fiksacija, onda dobijemo takozvani oralni karakter. Neke od karakteristika tog oralnog karaktera jesu upravo vezane za naglašenu potrebu za hranom, naglašeno uživanje za hranom, naglašenu potrebu da delimo hranu na onu koju volimo i onu koju ne volimo, ali i čitav niz drugih osobenosti koji su vezani za usta. Zato to i nazivamo oralni karakter. I to su uglavnom ljudi koji vole da puše, koji vole da piju, koji puno pričaju, žvaću, čak neke žene se šminkaju na način da su usta posebno izražena, imamo čitav niz sad korekcija na licu koji taj faktor naglašava i tako dalje. Tako da mi u suštini kod, kako mi to žargonski kažemo, oralaca, možemo sresti veći stepen hedonizma vezan za hranu nego kod nekih drugih ljudi. Znači zlatna sredina u stvari ili u ranim ovaj fazama razvoja ili znači ni da nisi uskraćen, ali ni da ti nije baš previše I da nije previše dostupno. Dostupno. Ta jedan prezaštićujući odnos majke u prvim mesecima može takođe da bude jedna vrsta bumeranga. A naravno da nije dobro uskraćivanje u tom periodu. A da li sad kod oralaca, kako kažeš, da li je to nešto što je sad onako neka karakteristika opšta njihova? Jel postoji nešto što su recimo tipični problemi za određen taj tip ličnosti ili kako? Jel postoji nešto što je što se prepoznaju kao problemi? Evo, da. Pa evo ti si, na primjer, spomenuo na početku da jednostavno neku emocionalnu tenziju kroz hranu ispoljavamo. I mi svakako možemo očekivati kod ovakvog tipa karaktera češće probleme te vrste. I zapravo ljutnja, bes, ljubomora, tuga, sve se onako meša u jedan izmešani doživljaj gladi. To je jedna vrsta emocionalne zavisnosti od hrane. I onda utehu tražimo kroz hranu. To je najlakši vid zadovoljstva i hedonizma. Zadovoljenje potrebe. Jeste, ali to je jedna onako vrsta zavisnosti, emocionalne zavisnosti. Ja je ne poredim sad sa pušenjem ili sa alkoholom, ali možda pre svega zbog toga što nije toliko štetno. Ali da li je moja navika kada sam pod stresom da popijem piće dva, ili je moja navika kad sam tužan da pojedem pola frižidera, i jedno i drugo mogu biti neki obrasci ponašanja koji nisu baš onako... Kako ne, pa ti u stvari imaš i taj moment psihološke zavisnosti na neki način, a imaš i moment u stvari i fiziološke, ko jede čokoladu, oslobađa se gomila nekog dopamina, hormona sreće, i ti tu imaš klasičan mehanizam u stvari, adiktivni. I onda posle imaš krivicu što si to uradio, ono dan posle, kao posle alkohola. Ali mi se šalimo, ali to je ozbiljan problem mnogih ljudi. Ja pričajući s ljudima to vidim. Taj odnos prema hrani njih ozbiljno muči. Posebno što imamo tu vrstu socijalnog pritiska. Kako ne? Jer ti negde mi razlikujemo. Često ljudi kažu jedem iz nervoze ili nešto tog tipa, ali mi razlikujemo kako izgleda ta glad koju zovemo, ne znam, emocionalna glad u odnosu na ovu fiziološku koju osjećamo normalno. Ona drugačije ima neka svojstva u smislu, recimo, naglo se javlja, pa ti se jede nešto što je baš karakteristično. Nešto, jede ti se baš čokolada, jede ti se baš čips, ne? A ne jede ti se, na primjer, šargarepa. Uglavnom bude nezdravo. Uglavnom bude nešto nezdravo, jeste? Jer se nekome jede nešto zdravo, ja ne znam da li ti imaš neko iskustvo. Nisam sreo da neko kaže kao i onda mi došlo. Bio sam tužan i sad da imam onaj čips od šargarepe. Jeste, i tikvice. Tikvice sveže da narendam. Da, mislim da nisam čuo. Ali u svakom, pa da, ali imaš negde taj, mi često pominjemo u kulinarskom svetu, pominjemo taj termin comfort food. I to je neka hrana koja mi kažemo
vraća nas u detinjstvo. I to ćeš čuti puno od kuvara koji kažu, ja sam to prvi put čuo od Filipa iz Home Fiće, kada smo sarađivali davno, pre 10-11 godina, kroz školu, on je rekao, jako je važno da kroz hranu koju poslužiš čoveku, da ga ti negde podsjetiš na ukuse detinjstva i tako. I to je nešto što pruža utehu, pretpostavljam da je... Ja se s tim potpuno slažem. To je jedna vrsta simbola, jedna vrsta asocijativnog mišljenja. Dakle, mi često svoje asocijacije koje se ređaju jedna na drugu ne možemo da prepoznamo. I to je u redu. I onda često dajemo neka objašnjenja, bilo mi je prijatno, a ne znam da objasnim zašto. Ili mi je neki čovek blizak i drag. Ili mi je neka atmosfera, pa onda mi to objašnjavamo hemijom, slučajom, sudbinom. A u suštini ja mislim da se često radi o asocijacijama na nekakve prijatne ili opet neprijatne trenutke iz prošlosti. Da, taj comfort food je nešto što... To je miris detinjstva. Miris detinjstva, miris bakine, kuhinje, ne znam. Jeste. Ali imaš i onaj moment gde je comfort food uglavnom nešto što verujem da je fiziološki deo, gde je to uglavnom nešto što je masno i uglavnom nešto što je slatko. Jer ti, recimo, najčuveniji comfort food je sladoled, znaš, ono iz američkih filmova, ostavi je dečko i ona uzme kantu, onu sladoled, onaj, što nikad nije stiglo danas, one velike, nažalost, kante, i zarone, znaš, kao njih dve, i ono, plaču i jedu. Pa, ali ima i ta neka socijalna slika da tužni ljudi se teše tako sladoledom. Znaš, ako to vidiš tri puta u filmu, ako ti dva prijatelja to ispričaju, onda negde kad ti se to desi, ideš i ti tim putem. Ima i tog. Pa ne, evo sad si spomenuo američke filmove, znaš, mislim, šta god mislili o njima, rasli smo uz njih i onda negde ostavlja i to trag. Sve se iz detinjstva pamti. Pa mi smo naučili da se družimo uz hranu. Mislim, ona zbližava na neki način ljude i to opet ima veze sa, ako ćemo o asocijacijama novo detinjstvo rano, da li je prijatno, da li nije prijatno, malo pre smo ga spominjali. Radili su istraživanja kod majmuna i onda su videli da kad je čopor u krizi, da se više dodiruju, više grle, češkaju, dakle prave neku vrstu kontakta i naravno ti čopori uvek jačaju koheziju jedući zajedno. Tako da to postoji negde kao slika da se mi zbližavamo kroz hranu. I zanimljivo da tu nema nekakve velike, čini mi se, razlike između muškaraca i žena. Vidite muškarci koji uopšte nisu vični kao ti u kuhinji, jeli? Ali vole da prave roštilj. I onda oni tu okupljaju porodicu. To su te negde slike. Neka istraživanja kažu da ovo tešenje kroz hranu koje smo sada spomenuli je podjednako raspoređeno u oba pola. Znači da oba pola preuzimaju takve, kako bih rekao, radnje koje donose zadovoljstvo i da tu se zapravo međusobno i ne razlikujemo. Kada je u pitanju alkoholno piće, onda je to klatno više na strani muškaraca. Više muških, jel? Mislim da je ovaj podatak, sam izvukao negde iz vremena kad sam spremao specijalizaciju. Mislim da se sad približavam. I nisam siguran da li je sad baš pre 5:1. Imam osjećaj da posebno sad za vreme ove korone i tako dalje, da i kod žena imamo veći stepen konzumiranja alkohola. Da smo se približili. Pa da, i uopšte se polovi, verovatno na sreću sad, ne znam, približavaju tim nekim osobenostima. No šta hoću reći, to druženje, ta bliskost kroz zajedničko obedovanje jeste nešto što je, čini mi se, iskonski u nama. I ako pogledamo depresiju, dakle onu klasičnu gde nema ovog bega kroz hranu, mi očekujemo da taj čovek izgubi u toku te svoje akutne depresivne faze i do 5% telesne težine. Jedan od razloga je upravo ta socijalna restrikcija, smanjenje socijalnih interakcija i smanjenje nagona za ishranom. Jer malo pre smo rekli da je pre svega primarno odnos prema hrani nagon, a kod depresije pad svih voljno-nagonskih dinamizama. Da li ovo što kažeš, negde se zbližavamo kroz hranu, da li tu negde možemo da provučemo i da podvedemo i onaj mit, ono kada kuvaš nekom sa ljubavlju ili ono do srca se dolazi preko stomaka, to su neke te tradicionalne neki mitovi koje smo čuli mnogo puta. Koliko je taj odnos možda partnerski može da bude iniciran
ovaj, ta... to sad ti malo na svoju vodenicu, je bolje kuvaš. Mislim, partnerski odnos zbližava i dobar razgovor, ne samo dobra hrana. Da. Ja sam hteo potvrdu. Sve okreneš, znaš, na kraju, ko zna da skuva, on je bolji partner. Da. Hvala, Slobodan. Ne, možda samo ima više prilike da inicira. Ne, ali slažem se s tobom. Rekao si malo pre tradicionalna slika, tako si upotrebio neki izraz, izvini ako te nisam na pravi način citirao, ali ta karakteristika zajedničkog porodičnog ručka jeste jedna od karakteristika patrijarhalne porodice. Jer patrijarhalna porodica je porodica sa jasno raspoređenim rodno-senzitivnim ulogama, sa jasnim pravilima, sa jasnim odnosom prema praznicima, odnosom prema deci i tako dalje. Međutim, sad naša generacija je ta sendvič generacija. Znači, patrijarhalna porodica se menja, ona se na neki način transformiše, pa i simboli, kao što je recimo nedeljni ručak, a sa druge strane, ne znamo tačno kako izgleda ta transformisana porodica. I kako sada obeležavati recimo nedeljni ručak, u koje vreme, na koji način. I ta jedna, a i dalje su nam žive slike iz detinjstva, jer smo manje više svi odrastali u patrijarhalnim porodicama. I sad se nekad osjećamo loše, jer ne možemo da ponovimo ono uz šta smo rasli. E sad, to je možda i normalno, zato što svako vreme nosi svoje osobenosti. Da ima neku evoluciju. Pa jeste, ali opet, ono što te podsjeti na to staro vreme, na ovo što pričamo da se transformiše, što zamiriše na to vreme, ipak negde budi neki osjećaj topline. Kako ne, meni su, evo sad smo na nekom kursu kuvanja, pa dva puta za redom sam ja, pre nego što dođu gosti na učenici na kurs, sam ono što uradim ranije, stavim supu da se kuva, zato što nam treba ta supa, treba nam fond, ono je podsjećam za nešto u tom jelu. I kako oni dolaze na vrata, svi se ozare se, znaš, tačno jedna baš tipična reakcija kao miriše supa. I to je u stvari to. U mojoj porodici je to miris ono nedeljnog ručka. A koliko, miris... koliko dece nije htjelo da jede supu kao mali? A sad je plaćaju u restoranu. To je to. To je to sećanje. Ma, neke stvari koje uspeju da od nas izvuku neke emocije ranog detinjstva zapravo postaju nama dragi. Mi čitavu lepezu emocije detinjstva nosimo. Samo je pitanje koliko ćemo kasnije živeći život na neki način uspeti da izvučemo negde te emocije i da pustimo da one ponovo postanu nama veoma važne. Da, ja sam razmišljao sam o tim kako ih ti zoveš, transgeneracijski mitovi porodični, gde kada ovde imam priliku sa gostima da pričam koji su uglavnom iz sveta, ti si u stvari potpuno ekskluziva jer nisi iz sveta gastronomije u stvari, imamo u stvari fenomenalan dodir sa ovom pričom sa gastronomijom, ali kada dođu ovi koji su baš onako, da li su kuvari, da li su neki proizvođači mali hrane i tako da, ljudi koji su u vinu, koji su u različitim delatnostima, sad više nego ikad imam priliku da čujem od njih da su recimo u njihovim porodicama je to bila vrednost koja je bila važna. Da si, ne znam, mama ili baka su pravile neka tamo crevca na određen način ili otac išao u ribu pa se samo riba jela, znalo se šta je. Znaš, imali su generacijski nekakvu pripremu i svi su oni postali ozbiljni gastronomi na neki način i tu nekako vidim, ja recimo u mom slučaju ja nisam, moji roditelji potpuno su nekako van gastronomije, čak se onako vrlo često zezaju na tu temu, ono kvantitet, a ne kvalitet i tako, znaš, ali, ali vidim u stvari da moji klinci rastući uz moje bavljenje ovim što se radim, oni imaju drugu neku polaznu tačku. Ti sada pričaš o porodičnim kulturama i mislim da je to baš dobro što porodice nose neke svoje osobenosti. Naravno da nas one usmeravaju, ali nas u potpunosti ne određuju, kao što ti kažeš, moji roditelji nikada nisu. Ali da si dobio nekakve praslike kako treba i da si dobio neku vrstu nagrade u okviru porodice kada si se tako ponašao, a da si na neki način ipak opominjan kada si se suprotno ponašao, to je zaista tako. I porodice se međusobno zaista razlikuju. I sasvim je moguće da kod ljudi mi očekujemo da ili preslikaju obrazac ponašanja iz svoje porodice, što bi bilo neka vrsta replikativnog scenarija, ili, što nije tako retko, da odu u suprotnu krajnost. Znači,
što bi zapravo bila jedna te ista stvar. Dakle, to su samo ekstremi jednog na primjer, jedna velika studija pokazivala je da deca alkoholičara češće postaju alkoholičari ili antialkoholičari u odnosu na neku kontrolnu grupu. Dakle, kod te dece bilo da piju koliko ima ili ne piju uopšte, nije razvijen taj adekvatan odnos prema alkoholu ako bi on mogao da postoji. Dakle, jedna, dve časice i kraj. Dakle, jedni piju koliko ima, a drugi neće uopšte da piju. Dakle, problem je izostanak adekvatnog modela u porodici, između ostalog, koji bi mogao da pokaže šta je zapravo jedan adekvatan i pristojan odnos prema alkoholnom piću. Mm-hmm. Da li se razmišljamo o tom nedeljnom ručku, da li smo kroz tu promenu, rekao si, i dolazak u takav scenariju i vraćanje tih slika iz detinjstva, to znači da ljudi koji nemaju danas takav odnos više prema nedeljnom ručku, da će sigurno uživati u vraćanju, u odlasku recimo na nečiji drugi nedeljni ručak, da će uživati u vraćanju tih, mogu da dožive taj povratak tih emocija iz detinjstva. Može to da im bude na neki način da im pruži zadovoljstvo? Oni prijatelji i one porodice koje nas pozivajući, na primjer, u goste, uspeju dovesti u stanje da u nama oživi to sećanje na detinjstvo, ja mislim da će nam postati definitivno bliži od nekih drugih. Mislim da svi imamo potrebu za tim nekim porodičnim okupljenjima i tim ručkom. Samo se sad postavlja druga pitanja. Koliko smo to uspeli da zadržimo? Koliko nas brine i koliko osjećamo krivicu zato što to nismo zadržali? Koliko možemo da nekako prilagodimo tu našu potrebu pa da se zadovoljimo nekim možda delimičnim rešenjima? To su sad neke stvari. Ali baš da imamo potrebu, ja mislim da je manje više razvijeno svima. Kod svih. I reci mi, što se tiče nekih, mi često sad kažemo danas, ti si toga svesan, sigurno mi kad god se osjećamo nešto loše često upotrebljavamo verovatno pogrešno da smo depresivni, kažemo. A tako verujem i za neke stvari koje su poremećaj hrane. Ja sećam više iz detinjstva nego danas, ali znaš, kao kažeš, ne vidiš tamo neku, ne znam, mršavu osobu, nešto, kaže, anoreksična ili bulimičarka. Opet sve teraš na svoje. Ne, ali zanima me koliko su se problemi transformisali. Tako je. Mislim da je to sjajno pitanje i mislim da su se naši problemi koji imamo prema hrani u velikoj meri transformisali. Ono što je naravno za psihijatra najbitnije i što možda nije sad tema da širimo, jesu anoreksija i bulimija, što su zapravo primarno poremećaj ovog nagona o čemu smo pričali, dakle smanjen ili povišen nagon. Takođe, mogu da budu dosta izmenjeni ti nagoni, tako da čovjek može predmete koji su nejestivi da guta, ima čak tako teških poremećaja da se guta izmet ili mrtvo telo čoveka i tako dalje. Ali to su veoma retki poremećaji. Javljaju se kod nekih vidova psihoza, kod nekih temporalnih epilepsija, da ne idem u tom pravcu, i to je u suštini retko. To više literatura opisuje nego što se tek tako može sresti. Anoreksija i bulimija nisu. Njih, nažalost, ima. I one su, dakle, vezane za povišenu anksioznost, za depresiju, čak obsesivno-kompulsivni poremećaj i tako dalje. Međutim, možda za ovaj naš razgovor je nešto drugo meni onako zanimljivo, a to je taj jedan socijalni pritisak koji imaju ljudi kada je ishrana u pitanju. Mi smo stalno bombardovani time da moramo zdravo da živimo, da moramo da imamo idealnu težinu, da ne vodimo računa, da će nam se to jednog dana vratiti. I pravo da vam kažem, to jeste tako. Tako i treba. U tim savetima i toj vrsti pritiska na nas nema ništa loše. Samo se postavlja pitanje koliko mi možemo da odgovorimo na te zahteve. Nemamo vremena, nemamo novca, umorni smo, nemamo motiva. I onda, tako kad se najedeni izvalimo na trosed i upalimo TV, onda nas sačeka neko sa ovolikim ramenima i četiri reda, trbušnjaka ili neka savršena žena savršenog tela i tako dalje. I onda se osjećamo kao da smo slabi. Imamo neku krivicu. Kao da smo mi neki nesposobni ljudi. A zapravo smo mi ljudi koji su većina. A ti neki vanredni pojedinci koji nameću tako visok standard,
Oni su zaista bolji od nas, ali njih je u suštini malo i oni treba da budu naši uzori. Treba da težimo ka tome, a ne izvori naše krivice. Frustracije, da. I frustracije. Mi imamo neku vrstu diktature estetike. I to negde zaista siromaši delom naše odnose. Negde sam čitao da skoro 60% adolescentkinja sebe smatra debelom. Znaš, to je problem. To je pritisak od rane mladosti. I onda ulaze u one svoje začarane krugove kada vežbaju i drže te dijete do neiznemoglosti, a to je zapravo beg od gladi. I onda, kao i svaka lopta koju što više guraš pod vodu, ona će više iskočiti. Kad je pustiš, ona će jednom da se prejede, e onda ide užasna krivica. Ide depresivnost i da ne kažem u nekim koja težim... Koja opet rađa novi krug. A da ne kažem u težim... Krug. Pa tako je, u težim slučajevima ide povraćanje, uzimanje lekova, diuretika, laksativa i tako dalje. I onda se izlaz u tome nalazi upravo, kako si rekao, u još većem vežbanju, još većem pritisku i još većem popuštanju jednog dana i mi se vrtimo u tim začaranim krugovima. Čini mi se da je to aktuelno najveći problem čoveka prema hrani. To je taj jedan možda... I to je prilično modern problem. To je kratak vremensko razdoblje se bavimo tim problemom u odnosu na istoriju koju poznajemo. Pa to naši roditelji uopšte nisu se bavili time. Ja možda grešim, verovatno je bilo pojedinaca, no ovako rašireno kao sociološki fenomen nije. Ali zašto spominjem roditelje? Što nismo imali od koga da vidimo kako se odnosi prema tome. Znači ti mladi... Mi smo prvi koji se srećemo sa tim u stvari. Pa da, ima jedna zanimljiva stvar, pre nekog vremena, nemoj me pitati, kad odem u teretanu i vidim više žena nego muškarac. Znaš, došli smo u situaciju da deca od majki uče da treba da vežbaju. A ne od očeva. Nije bilo tako. Znaš, sve se negde promenilo i negde smo malo zbunjeni. Jer mi ipak moramo da imamo kroz evoluciju spremne mehanizme. Malo pre smo govorili o usvajanju modela. To nas ipak čini malo spremnim za neke nove izazove. Sada ova neka diktatura tog zdravog života, da se svaki drugi čovek koga pitaš osjeća debelim i neuspešnim u tom smislu. To je ipak, čini mi se, postalo jedan od većih problema savremenog čoveka. Kako ne? A negde treba da budemo, da nam to bude želja, to je u redu, da nam bude stremljenje, to da malo pripazimo, to je sve tako treba. Ali jedno je želja, a jedno je imperativ da ja nemam samopoštovanje ako sam 5 kg debel. Znaš, to nije u redu, to je previše. Da. Da li sam od tebe čuo da je čak ušlo u nekakvu literaturu, sad to odlazimo u drugu malo tematiku, ne pritiska nego narcizma, i opet navodim vodu na svoju vodenicu. ovde najviše. Da, ovo je za celu emisiju, ovo je highlight. Da, I kraj. Da poentiram tu i da završimo. Zna. Ne, nego da je posle nekih godina, recimo 40 ili 45, 50, ne znam, kod muškaraca, da je ušlo u nekakvu literaturu da muškarci koji u tim godinama, recimo, ono opsesivno vežbaju ili ne znam sad, imaju pločice na primjer. Ima i toga, videli smo na televiziji, da je to već ono ko simptom, otprilike kao simptom nekakvog ono narcisoidnog. Ne bih rekao da je simptom, ali šta hoću reći, malo pre smo pričali o hedonizmu. Malo pre smo pričali o estetici. Malo pre smo pričali o brzini života. To nam siromaši sve odnose. Mnogo se oslanjamo na estetiku. Naša narcisoidnost je mnogo oslonjena na sliku koju pružamo ljudima. Ali to je valjda posledica tog brzog ritma života. Mislim, jedenje je slično kao slušanje muzike, slično kao vođenje ljubavi, slično kao kupanje. Dakle, to se bukvalno u literaturi nabrajaju radnje koje opuštaju čovek. I sad spomenuo sam kupanje, to mi je bilo onako zanimljivo. Mislim, mi smo svi izbacili kade iz stanova. Nema kade više. Kaže, nemam vremena. Imamo one tuš kabine i to što manja, to da brzo se okupa. A zapravo, ta relaksacija u punoj kadi, pa tri puta godišnje, da. Je period kada se taj sistem spusti. Sve žurimo, brzo jedemo, brzo se kupamo, brzo vodimo ljubav. Muziku slušamo usput. U kolima,
Znači, gde slušaš... Podcast. Da. Gde slušaš muziku kad vozim automobil? Pa nije to. Da. Tako da sve se ubrzalo i ubrzao se taj odnos prema hrani i zato kad nam zamiriše detinjstvo koje ti pričaš, svi padnemo. Da, pa imamo čitav, čini mi se, spektar nekih, recimo, aktivnosti koje sad počinje da bude moderno to usporavanje. Znaš, to vidimo, vraćaju se recimo gramofoni. Znaš, bilo je pa kao CD, pa DVD, pa ti stane 100.000 pesama na onaj jedan USB. Samo da nije pomodarstvo, da je suštinska potreba. E, da, ali ako razmišljaš o tome, razumeš da ti kao onu ploču, pa ti uzmeš, pa je okreneš, pa ne možeš sad da pustiš, pa nemaš izbor 100.000 pesama. Pa taj deo da ne pričam, znaš, imaš taj moment gde ljudi počinje da ulazi, pa dobro, pa i u modu, ali može da, kao trend, ali možda može da bude dobar trend koji ostavi neku dobru posledicu, to opet usporavanje. Ja imam ovu ekipu kod kojih uživam u baru njihovom, recimo Lenjoj Bubi i tako, oni imaju, onu tablu imaju u svom baru, piše spora i elegantna usluga. E, to. Znaš, i to je nekako, Žile kaže, dobro, zato što smo mi svi veterani, pa više ne možemo ovo kovi mladi, znaš, brzo, ali to im je deo ponude, u stvari. Oni daju sporu i elegantnu uslugu i ti dođeš tu i možeš malo da predahneš, da nisi, znaš, tamo se ne pije, daj mi piće, pa malo pričaš, 15-20 minuta sa barmenom, pa razmeti, pa onda opet poručiš, pa onda kad dođe... E, dokolic. Da. Zagubili smo dokolic. Da. Znaš, nema je. Evo, tebi se možda to dešava, jer ti si čovek iz struke, ali koliko često napravimo to jelo, evo sad pričamo o hrani, kao ono, e, ajde, šta bi mogao, ajde da napravim nešto. Ne, to je ajde da napravim je retko, nego brzo da nešto pojedemo, da stignemo. Mi se često, koji smo negde u branši, često imam priliku da komentarišem s ljudima, a svi su autentično iznenađeni, kad kažu, ali čekaj, ljudi ne kuvaju. Da. Ljudi koji su izbrani, zato što je nama to normalna stvar, to je sad, ali to je na nivou, u stvari, izuzetka. Znaš, mislim, ja tako na osnovu toga imam školu kuvanja. Moj biznis model je da ljudi živi na tome da ljudi ne kuvaju. Kuvanje je postalo kao egzotika, kao nešto što je retko. Jest. I to je opet jedna od tih stvari gde mi u stvari možemo da usporimo vreme, da odvojimo neko vreme da budemo sami sa svojim mislima. I ono šta danas radimo, danas idem na ručak od Slobe. To je ceo dan. Pravimo roštine, što je ceo dan. Da. To treba vratiti. Mi smo imali priliku fenomenalnu da radimo ti i ja jedan projekat zajednički koji se zvao terapija kuvanjem u okviru škole kuvanja, gde smo, ja sam vodio nekakav kurs koji je bio... Nije nekakav, sjajan je bio. Sjajan, hvala ti. Koji je bio zamišljen kao hrana koja utiče na raspoloženje, u smislu na fiziološkom, pre svega, a ti si bio tu neko ko je sa stručne strane, kao psihijatar i porodični psihoterapeut, davao u stvari legitimitet toj teoriji da je kuvanje praktično na neki način ima efekat nekakve radne terapije. Pa dobro, ja sam bio tu, davao sam legitimitet, ali ti si više znao od mene. Zaista si imao čitav niz namirnica koji utiču na dobar san, na davanje energije, na bolje raspoloženje i tu sam i ja imao priliku da neke stvari od tebe naučim. Prvo, što se tiče adekvatne ishrane, dosta se priča o tome da zapravo radimo prevenciju i telesnih oboljenja, infarkta, kardiovaskularnih, astme i tako dalje, i prevenciju mentalnih poremećaja, dakle depresije i tako dalje. A šta je zapravo u prevenciji za jedne i za druge zajedničko? Pa upravo hrana. To je zajednički imenitelj za jedno i za drugo. Dakle, mozak je veliki potrošač i njemu treba gomila aminokiselina, masti, vitamina, minerala i tako dalje. I sad mi energetski obezbedimo dovoljnu količinu, ali da li po kvalitetu obezbedimo dovoljnu količinu? Znači, neka taj spori način ishrane je podrazumevao i koštunjevo voće, i morske plodove, i brašno celog zrna. To je
To je sve bitno. Zašto? Zato što ima aminokiselina, ima B vitamina, ima D vitamina, ima magnezijuma, ima cinka, ima omega-3 masne kiselina, jako važno. Omega-3 masne kiseline se čak daju u nekim blažim oblicima depresije, zato što one direktno utiču na metabolizam i serotonina i noradrenalina. Dakle, veoma važnih neurotransmitera koji modulišu naše raspoloženje. I tamo gde je adekvatna ishrana, tamo imamo manju prevenciju relapsa, pre svega afektivnih oboljenja, mislim pre svega na anksiozno-depresivna stanja. E sad, na stranu ovo što si ti spomenuo, dakle, radna terapija, okupaciono radna terapija jeste sastavni deo lečenja depresivnih stanja. I pripremanje hrane na ovaj spori način, to seckanje, ljuštenje, pa ako hoćeš i pranje kasnije. From scratch, ono što kažu, od početka, da, priprema brzih obroka, da. Tako, to je jedna vrsta fizičke aktivnosti, a dokazano je da fizička aktivnost takođe utiče na povišeni nivo serotonina. Znači, jako je važna prevencija depresivnih i anksioznih stanja u tome da budemo fizički aktivni. A jedan od deo tih radnji koje se šavaju tokom spremanja ishrane spada u tu okupacionu i radnu terapiju. Prvo, mi ne mislimo o nečemu drugom, fokusiramo se da ono pripremimo. Drugo, te stereotipne radnje, ljuštenja ili seckanja, one ponavljajuće. Ali one umiruju. Naprimjer, kada date, da sad ne idemo u neku širu priču pacijentima koji imaju problema sa anksioznošću ili depresijom, onda mu dajemo te radnje koje ih dovoljno motivišu da misle na njih, ali se stereotipno i repetitivno ponavljaju. Tako da svega toga ima u tom procesu kuvanja i mislim da to zaista ima svoju svrhu. Od same okupacione radne terapije do tačno odabira određenih namirnica koje nam mogu dati određene korisne materije. O, ja imam jednog drugara koji je bio gost dugo godina u školi i danas je, ali smo umeđu vremenu postali drugari i nikada ga nisam pitao, nismo, kada se družimo van škole, nikada ga nisam pitao nešto vezano za kuvanje. U jednom trenutku ga pitam, rekao, pa da ti baš voliš da kuvaš, ili često kuvaš? On kaže, ne, kaže, ja ne kuvam nikad. Čovjek je bio na svim kursevima, na svemu što postoji, sve što je ikad bilo, on je učestvo. Ja kažem, pa dobro, ne stižeš i to, ali baš voliš. Kaže, ma jok, ne zanima me, kaže, kuvanje život. Čekaj, bre, onoliko puta si bio. On kaže, vidi, kaže, ja kad dođem kod tebe, kaže, uzmem onaj piler, on ljuštilicu, i ljuštim onu šargarepu. Yes. Kaže, ja ne mislim ni na ženu, ni na decu, ni na zaposlene, ni na problem. Kaže, ja sam u onoj šargarepi, kaže, ja zato dolazim, kaže, na sve kurse. Kaže, mene kuvanje ne zanima. I šta je dobro kod tebe? Sve u grupi. Ne sam, u grupi. Zato je to dobro kod tebe. Zamisli da je sad ovde pun 100 ljudi koji nešto rade, nešto seckaju, nešto pričaju. Mislim, grupa je jako važna. Mi smo socijalna bića. I zašto se meni sviđa ta tvoja škola? Zato što upravo vi nekoliko stvari napadamo dobri. Ne samo da naučimo o kuvanju, nego evo sad spominjemo grupu. Znači, to je jako važno. Izađeš među neke pristojne, radoznale ljude. Nešto s njima radiš, nešto zajedno. I što je takođe jedan simbol. Na kraju rezultat rada vidiš u tanjiru. Da, i uspešan je. Mnogo je deprimirajuće za ljude koji nešto stalno rade ili se daju, a to nikad ne vide. To ono ubija ljude. Ovo je takva disciplina da imaš pozitivan rezultat na kraju na tanjiru. Jest. Ja samo da ukapiram koliko ti je sati, mene eto od pola pa do pola. U drugom polu vremena. To. E, a pričao sam danas sa jednom dragom osobom, ona mi je, znajući da ti dolaziš, pa mi je prokomentarisala, kaže, ja sam, kaže, u nekom periodu svog života, kaže, bila gojaznija i kaže, i onda sam, kaže, shvatila i samo sam osjećala krivicu. Zbog svega toga i kaže, onda sam, kaže, shvatila da u stvari da je to nešto što meni pruža zadovoljstvo i nekako prihvatila to i kaže, nekako je uspela da počne da uživa u tome bez osjećaja krivice. I onda se desilo to da je smršala uživajući. Da li je i krivica može da doprinese, da li je to put da možda se nekako oslobodimo krivice, ali ne ono kao baš nas briga, nego da nekako prihvatimo, da li je prihvatanje... To je ključ. Dakle, da prihvatimo sebe sa svim onim ljudskim osobinama koje mi imamo. Znači, stalno gubimo vreme što nismo kakvi bismo mogli da bude.
I, mislim, to je u redu da imamo tu potrebu za progresiv, ali ne mogu ja svaki dan da zameram sebi što nisam kakav bi mogao da budem. Za to vreme niko ne vodi računa onome što jesam što u ovome trenutku. I sad, ako ja prihvatim da je eto moj vid zadovoljstva da jedem, mislim, ja ne moram s tim da se pomirim. Pa ne moram ni svaki put kad stavim kašiku u sladoled da izbičujem sebe zbog toga. Znači, put ka rešavanju problema je prihvatanje svih onih ljudskih osobenosti koje imamo. Mi nismo savršeni. Ne treba ni da budem. Znaš, svako od nas ima neki svoj bug. Ima jedna anegdota da jedan američki novinar, on je bio gojazan, bitno je za priču, na kraju Drugog svetskog rata rekao da on ne može da veruje da su Nemci mogli toliko slepo da veruju jednom čoveku koji je onako odmeren u jelu i piću. A Hitler je to bio. Čak je dodao: zamislite vi čoveka koji u onakvim bavarskim pivnicama pije limunadu. tu nešto ozbiljno nije u redu. Trebali su da pretpostave. Tako da oni rekao, morali su da znaju s kim imaju posla. Tako da, okej, odmerenost, sve to super, ali ne odmerenost kao imperativ, nego traženje granice. To je, eto Hitler je bio odmeren u jelu i piću. Znači, nije to poenta. Nije odmerenost imperativ, nego imperativ traženje balansa, traženje granice. To je. Pa nekad skliznemo levo ili desno. Bitno je da se pitamo da je balans. Biće to na kraju puta sve ok. Uh-huh. A reci mi, u slučaju, pričali smo o toj emocionalnoj gladi i o raznim stanjima u koje nas negde vode u to, od nekog neprihvatanja sebe. Tu sad možda mogu da zamislim samo kakav spektar razloga gde posežemo za hranom i šta negde, mi kažemo popularno, laici zatrpavamo hranom nekakve emocije, da li guramo po tepih, da li nešto, da li želimo da budemo gojzni i odbijamo seksualno partnera. Mogu da zamislim kakav spektar motivacija može da postoji, ali šta je... Ne smeju ljudi da se skinu jedno pred drugim. Znači, ozbiljno ljudi imaju problem da odu na plažu, ja se izvinjam. Uh-huh. Ne, možda sam te sad prekinuo, ali ide leto, to su banalne stvari, ljudi ne smeju da obuku kupaći kosti. Ne smeju. Ne bira se kupaći kostim prema ceni, obliku, boji, otko znam, ne razumem se. Onaj koji više sakriva. Da bi mogli da uživaju u svom zasluženom odmoru. Ljudi se polu skrivaju na plažama. Ne to. Moramo prihvatiti sebe. Ako nam se to što vidimo u ogledalu ne sviđa, ok, ajmo da menjamo. Idemo u proces promene. Neko je rekao da je jedino promena konstantna. I stalnost je jedino kroz promenu. Znači, nisam ja za prekid evolucije. Samo da ono što jesam danas ne bičujemo baš svakog dana, ne kažnjavam. Jer onda celu godinu čekam taj godišnji odmor, onda treba se skrivam, da li idem baš sa dobrim prijateljem da mi ne vidi stomak. Pa da, čuveni onaj vic nas debelih koji kaže bolje 7 dana da se sramotim na moru nego cijele godine da ne jedem. Ili da idem u teretanu, na primjer. Bolje 7 dana sramote nego ostalih 51 nedelju mučenja. Nisam znao. Dobro si mi rekao pred more. Da se opustiš. Ja ću to odmah na grčkoj granici da stiš. Da. Ali da. Pa, znaš, mislim, savremeni čovjek je pod tolikim pritiskom. Znači, mi sad pričamo o izgledu i hrani, a gde je pritisak novca, gde je pritisak karijere, znaš, gde je to znaš, zaradi, potroši, budi bolji, ok, dok, gde je granica? Potpuno ravnopravno s ovim pritisima, ako ne i veći, možda bude problem. Mi danas shodno ovim praznicima malo po periferiji problema idemo, ali tih imperativa, verujte mi, ima koliko hoćeš. Da ostane samo na tom imperativu kako izgleda na plaži, bit će dobro. Da, onda važi ovaj vic. Onda ima smisla. I negde se u stvari sad vraćam i da ti sa tim zaokružim u stvari ovu tvoju priču. Čini mi se da jeste sad iz ovog, nakon ovog razgovora, ono pitanje sa početka možda istina, da moderna istorija hrane i današnjeg čoveka negde može da bude istorija krivice. Da. Da je to light motiv možda protiv koga se treba... Problem hrane je što je postala jedan vid dostupnog i na taj način jeftinog zadovoljstva. I onda u momentu kada druga zadovoljstva ne možemo da priuštimo, mi težimo ka tome da preteramo u ovom nama dostupnom zadovoljstvu. Ti si
više puta spomenuo emocionalna glad. To je, na primjer, jedan stručni pojam koji se odnosi na vučiju glad. Isto jedan veoma redak pojam koji podrazumeva da čovjek dobije naglo potrebu za jakim unosom velike količine hrane. Također se javlja kod nekih psihoza i nekih temporalnih epilepsije. Čak može da nastaje toksikemija hrane, da se otruje koliku količinu hrane uzme. I vidiš, to je jedan ozbiljan poremećaj. Ja sam koliko godina psihijatar, nisam ga video u praksi. A mi smo žargonski počeli to, emocionalna glad, vučija glad i tako dalje, da koristimo za sebe koji nismo to. Ali se osjećamo da jesmo. I sad džaba što ti kažeš, vidi, to okej, to postoji, ali to nije to. Nije to što ti sad petkom uveče pojedeš dva čipsa i tri piva. Nije to to. Ali džaba, on, kad ti objašnjava, on kaže ta emocionalna glad, kad naiđe taj nalet koji mora. I sve se to onda diže na kvadrat. A stvari nisu onakve kakve jesu, nego i kako i mi doživljavamo. Možda u stvari misliš i preterujemo u stvari u etiketiranju sebe. Da, sebe, aha. Ali nema veze. Ti si spomenuo pitanje krivice. Ako preteram u etiketiranju sebe, meni se krivica javi kao da to jeste tako. E, to je, da. Znači, to je priča da ne preterujemo u zahtevima od samog sebe, jer ako otvorimo pitanje krivice svaki put, kada malo preteram, onda se zaista postavlja pitanje koliko mi sebi olakšavamo, a koliko zaista sebi otežavamo život. Hvala ti puno. Hvala tebi, jer smo se opravdali na dvojicu malo. Uživao sam u razgovoru, nadam se da će i slušalci i gledalci. Nadam se. I otvorili smo sigurno neke teme za razmišljanje, ako ništa drugo. Hvala.